Nikad veći haos u Beloj kući. Zadrugari su komentarisali turbulentan odnos između Tare Simovine nad Aleksića Šaa, a onda je došlo do haosa između bivšeg ljubavnog para. Produkcija je prekinula program kada je Tara fizički nasrnula na repera. Obezbeđenje uletilo u Belu kuću kako bi sprečilo haos većih razmera. Tari su otkazali kočnice pa je zgrabila makaze i krenula prema Šaa. Obezbeđenje ju je sve vreme držalo. Kako nije mogla da mu priđe, Tara mu je putila prednje smrću. Ima makaz u rukama, povikao je Krle. Pusti Tara, rekao je voditelj. Džabe, imam još tri para. On će večeras spasti mrtav, ne znam što vam nije jasno. Idem sad po drugi par, rekla je Tara, nakon što je obezbeđenje otelo makaz iz ruku. Pretnje smrću u reality programu. Tara mi preti smrću, kaže da će večeras biti mrtav. Momentalna krivična prijava, to odmah da se pokrene.